I veliki pozdrav braćarde i dobrodošli u današnji video posle mnogo vremena, ne znam ni ja tačno koliko, evo ga novi video, tako da u današnjem videu neću da pričam zašto nisam snimao, iskreno danas sam baš nešto mnogo dobro raspoložen, tako da bih želeo da iskoristim i prenesem tu energiju u ovaj video. Pre nego što krenemo, ostavite like, subscribe ako niste, komentar neki može motivacioni, možete prozivati, možete radite što hoćete, ostavite komentar svakako, ostavljam srca na komentare i sve to. Također ovdje imate moj Instagram da me zapratite i da vidite šta radim kada ne snimam. Odlučio sam da ovaj prvi video bude Master Liga sa Crvenom zvezdom serijalu koji kada ste mi pisali ste najviše tražili. Tako da ja bih za početak da pogledam šta mi ovdje imamo, s obzirom da kako nisam snimao, nisam ni igrao u Master Ligu, tako da nemam pojma ko se nalazi u ovoj mojej ekipi. I bukvalno je ista ekipa, znači ja sam skroz zaboravio, imamo samo Radonjića kog sam bukvalno svaku Master Ligu dovodio, Braćurdu, Jirku, Dragovića, čak nemam ni Kolarova, znači Kanga mi je levi back, ono strašno, čak sam mislio da ću barem Kolarova, dijam njega sam bukvalno svaku Master Ligu dovodio. E, inače, evo ga ovdje Milunović, ljudi, sinoć sam sanjao, evo, samo znam, prema što krenem u utakmicu, sinoć sam sanjao, znači Zvezda je pobedila Tottenham 2-0 na gostovanju, revanš na Marakani, puna Marakana, početak drugog polovremena, polovremena sam sreo Mourinho, znači šta sam ja sanjao, bože sačuvaj. Početak drugog, Mourinho više nije trener, to tih imamo, početak drugog polovremena, Milun daje gol, bio neki 55. i 56. minut, 1-0 za Zvezdu, svi ono, Zvezda! I mene verujte u snu, znači kao kad je bilo protiv Krasnodara, Liverpool pukla euforija, ali sam se par sekundi posle toga probudio i onda neću saznati da li smo ušli u snu u finale Lige šampiona. Ali zato imamo tu Master Ligu gdje se snovi ostvaruju, postaju java. Što se tiče ekipe Dinamo Kijeva, u principu ovdje imaju Verbića, ostalo su sve nebitalci, tako da mislim da neće ovo biti teško. Pogled na tabelu nam govori da ukoliko pobedimo danas, trebalo bi da obezbedimo prolaz dalje. Mislim ono, faktički da, imat ćemo 6 bodova više. Inače, došao sam na ideju da s obzirom da bi ova ekipa toliko očena, imam i dalje mnogo kesica, znam da su izašle one evropsko prvenstvo, ali brate, bože sačuvaj koliko košta, mislim, otvarat ćemo ih, ako budete htjeli ostavite like, ja ću da otvorim jednu kesicu, ako dobijem nekog mnogo gotivnog, imat ću pravo da ga uvedem u prelaznu roku ako budete htjeli da dođe, također napravim nešto tipa ako vežem 3 pobjede, zovem nekoga pa ga pitam da mi kaže nekog futbolera, da malo napravimo, da bude malo interaktivnije, realno, ako bude realna Master Liga, mislim, ono, ne mogu nikog da dovodim, već čak nisam i Kolarova sad dovela. Iskreno, meni nedostaje kad sam dovodio Mbappe i to niste hteli. Tako da, u principu, evo, dobio sam Messija, bukvalno, u prva sličica i Messi. Mislim, ovdje dole, ali nećemo to da računamo. Dobio sam ovo neko čudo iz Borusije. Dobio sam lažnog Akea. Dobio sam Violičaste, ako ima nekog iz Slovenije, nek mi ispravi kako čita. I dobio sam Klub Ameriku, tako da u principu ovo možemo sve ovamo da bacimo i nećemo dovoditi nikoga iz ove kesice. Za sve one koji kažu igraš na beginner, blam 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 blam, amater i sve ostalo, težina top player, 15 minuta, molim lepo, znači ozbiljno klanje će biti u pitanju. Jedan da namestim još malo da izložim igračama kako Deki to ume, pa se jedan kad krene utakmica. Evo nas na Marakani, preskočit ćemo odmah ovo zagrevanje, pozdrave i sve ostalo. Krenuli smo na utakmicu, prvi napad imamo mi, ajmo atak odmah, da inače od mikrofona ne mogu da vidim radar, a ja inače na osnovu radara kreiram sve svoje akcije. Ali dobro, u sljedećoj epizodi ćemo to bolje smisliti. Svukako, ajmo odmah iz prvog gola da damo, gol, tači iz prvog gola, iz prvog napada da damo gol. Rodić može da zasa noga, evo ga dole, i ovo ga velja, ali ne može. Či sad, pošto sam rekao da ću dati gol iz prvog napada, ovo će biti najsporiji napad ikada, jer mi se niko ne otvara. Ne vidimo da radara, bukvalno, gdje se ko dalazi. Evo ga da sam Falcinelli, ajmo Falcinelli, faul, faul bre! Au, da, sjetio sam se zašto, znači, sudije, bukvalno, me ne vole u ovoj igrici, ali evo ga Milun, brat moj, Falcinelli! Dobar, dobar, prvi šut, kako se kaže, prvi se mačići u vodu bacaju, kako igra ovaj Gavrić, bravo, ajmo sad sa nogo, iju, vidi, vidi ovo, vidi livade, vidi lepote. Jao, lepote! Vidi lepote, ajmo. Bam, ajde, ajde, tu si Falcinelli, jo, jo, Falcinelli, može gol, ovaj gol. Znate, ovo su one tekme kad ću svaki put kada šutim da pogodim golmana u ruku. Znači, živuće da uhvati. Sve vas koje vas zanima postava, koje vas zanima, evo ovdje, znači, kako sam odradio, morao sam Milona, s obzirom da sam ga sanjao, sinoć kako daje gol Tottenhamu, morao sam da ga stavim, ako da ovdje Dinamu, možda je to bilo neko predskazanje. Onda je Trilling moja braća, znači Velja i braća sa nogu i Kanga, Kataj, Falcinelli i Gavrić. Uuu, bravo Kanga, bravo, ajde Veljo, ovo je
prvi put da mi igrica da pas pogrešno od onoga koga ja želim i da bude idealan. Znači ja sam teo dole da dodam krilo, samo pokazuje koliko igrica nekad nerealna. I bukvalno eto dodao na kraju u srce Falcinelliju, nismo imali sreće da pogodimo. Sad za Falcinellija, ajmo Falcinelli, a kako može ovaj burda brate da te... Kako može da te pretrči brate? Izašao je, a sad sam ja izašao, evo to je, znači, sudija brate, aj molim te ono. Pa tako te volim sudija, stvarno, ume nekad igrica, znači zašto ja volim, naravno da mene PES jako često nervira i dovodi me do ozbiljnih onako stanja, ali ima nekad i ono neke lepe momente, kako ovdje tripujem Barsu, šta im radim, a jao šta im radim, Veljo, jao daj korner, može korner. Ne, ovo mi se ne sviđa, bravo Dragović, da kako, kako lopta prošla Dragovića, kako ovo, bože, zašto se meni ovo dešava, su prija, evo, deki popizdeo, ako si, deki, ja sam, brate, ovdje isto 300 se upalio, brate, sišćem, bukvalno, znači, gledajte vi ovo, gledajte ovu debilovanu. Milone, brate, ja sam sanjao da ćeš da daš gol, vidi, Dragović ovdje, Dobro, Borina, ne mogu si joj tim stvarno, znači, Borine, brat, mislim, ne mogu i na ove, ali brate, ajde malo, ono, znači, igraju Sevilla i Manchester, tu će svakako da jedna od njih dvojite, jedna od te dve ekipe uprska. Evo, gore! Tako da idemo dalje, Falcinelli iz prvog! Pogodi ga, čuj bre! Moram čekić da vadim da lovim noge ovima iz Kijeva. A, bilo bi ti mnogo, prijatelju, stvarno bi ti bilo mnogo da daš dva gola za 5 minuta. Brate, znači, to samo Pavko možda Marakani da da ovo Ligi šampiona. Eee, bravo, pa ja se da ću ubacim Pavko, a dobro neću, 28 minut je, bilo bi baš previše, ali Pavko bi mogu da idem za grevanje. Jo, evo vidite čemu sad ću prim gol, a sad, znači ja ne verujem kako se ovo desio, dva moja futbolera i prođe im lopta i završi kod protivničku, to je nevjerovatno, znači to je trebalo se izučao na fakultetima ta pojava. Bravo Veljo, čekam da dodam Gavriću, ali ne znam kada mu dodam, imamo ovamo Falcinellija, ali nije ni došla do Falcinellija lopta. Ajde, sa nogo, to, bravo. Okrećio ga Falcinelli. Ovo je gol. Ovo je gol, a kako ne može da ga... Kako svaku izblokiraju, bre, nisu toliko dobri. Tu ga, tuci se, bre, to, bre, tako mi. Ne mora Čekić da radi još uvek. Bravo, došao na tacni. Aj sad da ih kaznimo golom što se prave pametni. Ajmo Rodiću, bre, ajmo Rodiću. Ne može da... Ako me ovaj stigne, ide alter 4, punite se. Rodić. Može dođe za Falcinellija, šta je preskočilo, aj mi to objasnite što je. Neću više kažem da je mi pravio neke kauntove, što koliko sam puta rekao, preskočilo. Evo ga ovdje, Nikolić, dobro, Rodić, može, hajde Rodić da ga zabije. Brate, evo kažem, ovo je tekma, ovaj Buščan, vjerojatno je branio do ove sezone u petoj, brate, Bugarskoj ligi, sad je nekako potpisao za Dinamo, i evo sad će lik protiv mene da odbrani svaku moguću lopku koju mu ušutne. Bravo Milune, srećo moja. Ajde. Gore. Dobro. E, sad je vamo, to je to. Ajmo, nema offside, to je to, jedan Gavrić. Čiii! 41. napad, već sam crven, to je to. Ne znači mi kad mi stiskaš zubet, znači da mi daš gol. Ne, ajmo Veljo. Dobro, ide, evo ga dole Falcinelli, drži namjerno duže pas da bi dodao, ne znam, ova igrica, majke mi, znači polomit ću ovaj joystick, ja neće biti još 3 mjeseca klipova. Znači, penim nije kraj prvog poluvremena, ja već mi je preko glave svega. Vidi, šta radite, pobogu! Imate li milosti malo, štoperi moji lepi, vidi. Hvala ti 89, ti što si dao prvi gol, zaboravio sam ti prezime. Hvala ti brat, koliko sam dobro raspoložen krenuo u ovu tekmu. Toliko već sad, ne verujem šta se dešava. Aj Falcinelli, zaludilo! Živu, ja vam kažem, svaku će živu udugati, svaku. Polo vreme je 1-0 za goste iz Kijeva, poje dešuteva, 6 u okvir gola. Brate, ne može da uđe, neće da uđe. I juju, Milone čistka. Gavrinjo, to je to, jao, stiži je Veljice, brate moj, stiži je, bravo, Veljo, kako faul, bre, sudija, ajde vidimo šta je, aj, bre, druže,
Mi smo na baletu, brate, ovo je futbol, kontakt malo, mora to malo da se... Ne ide, mora, mislim, Milone, sanjao sam te, brate, ali očito neka druga utakmica je bila ta u kojoj sam ja sanjao, mislim, protiv Tottenhima. Mora Miki Milan, zvani Pavkov, da uđe, jer prosto niko drugi mi ovdje u ovoj situaciji ne može pomoći sem njega, jer je svidio sam nogu, bravo. Ajmo, tu je Pavkov, ja sam zeznuo, Milane, lagano. Bravo, sa nogo, dobro, Kangica, ajmo Kangice. Ajmo Kangice, bravo Falcinelli, a ne može, njih ima 70, ne, super cancel. Evo ga dole Velja, tu Veljo, bravo, Falci, okreći ga. Falcinelli, bre, deportovat ću te do kraja utakmice u Italiju, šta radiš, evo Deki, znači Deki i ja ovdje penimo, dobro nam nije, šta rade ovi naši futbaleri. Koliki napad igra, znači meni u ovom krugu na pola terena već ofsajd, vrati, ne mogu gol da dam, strašno. Ajde neki teži protivnik, brate, ovaj Kijev, mislim da smo ih ono u prvoj tekmi da sam ih dobio, mislim morao sam da ih pobedim, čini imam 9 bodova, sigurno, nisam, ajde. Može gore, bravo Kataj, a ne može previše, tu, ohohoho, a će da radi Slobodnjak, šta ti Šabanove, Šabane, čuti tu, sad će Magiko malo da se zeza, prejako. Srčka mi sad, srce mi stadi. Vidi, svi ne veruju. Bodri Deki ovdje, ali ni on ne veruje. Gledaj ovo, centimetar, brate. A znaš koji bi gol bio? Koji bi gol ovo bio? E, sad sam upalio ovaj all out. Sad će biti ili 2-1 za mene, ili 5-0 za ove. 1-0 ostati neće, jer... Tako lep dan moraju biti golovi, pa makar ajde da gledamo njihove golove. Ako već ja sam toliko nesposoban da postignem jedan. Ili dva u ovoj situaciji. Kanga. Kanga, nemoj da te sanjam. Kao Miluna. Kanga, bravo, Kanga, bravo. Kataj. Najgluplji potez sam uradio. A mogao sam još i da iskoristim što su oni još gluplji nego ja. Sanogo. Jao, Sanogo, sanjaću te, nemam nikog pozadje. Trči Rodiću, lomi kičmu. Lomi kičmu, mislit ćemo crvenom kartonu posle. Tu si Rodiću. Do Borjana. Au, Rodiću. Joj, srce mi stade. Ne, tu si Sanogo. Joj. Dobro mi nije. Kako se približavaju golu, tako meni sve gore i gore. Evo ga ovdje Kangica utrčava. Bravo, Kangice. Al Kangice. Bravo, sudija. Bravo, bre, sudija. Evo ga, Pavkov, tu je, pucaj, pucaj sine, pucaj, ja držim dole levo, lopta ode gore desno. Znači sad ću početi da radim suprotno, možda bude ono što sam teo da uradim. Sanogo, ajmo ono tvoje, da mu uzmeš, vidi, ne, kođođe, juh. Kakva prednost sada, nemoj sudija, molim te penale sad da sviraš. Alo, mene neko loži. Jel mene neko zeza? Gledajte vi, ovo je fantomski faul. Gledaj ovo. Rodice nije dodirnuo s ovim. Gledaj sad. Ovo je faul. Nema ove igrice spasa. Ja ne mogu da... Ako sad će mi daju iz ovoga gol što je najgore. Sad ću ga naložiti da šutne ovdje. Ja ću se pomerim onda ovdje. Brate, kako je ono bio faul? Kako je ono bio faul? Šta mi radi sudija? Ja ne verujem. Ona je simulacija, burazir u žuti karton i kamenjanje kad bude izlađen s Marakane. Si normalan, bre. Tu je Miki Milan, evo ga vamo neko gore desno, ajmo Dragoviću, Falcinelli, jao. Može Gavrić, to je to, daj da im gdje mi je samo radar, to je to, vidim sve, aj sad. Spor ga, evo ga gore, Falcinelli, može, evo ga, Dragović, gol, bre, puni, bre. Trči na sever, bre. Ima nade još, ima nade, što bi rekao Žeks Pantić, još smo živi. Dobar, nema šta, dobar, štoperski, onako, gol pravi. To je to trčanje euforica. Dobro, 1-1, lakše, ali brate, i dalje nije onako kako sam zamislio jutros kad sam se probudio i kad sam rešio s njim video. Pa pada moj, pada, niko sudija ništa ne pokazuje. Jao, ja imam jednog štopera samo, ja zaboravio jedino s dva štopera, jao. Ajde Gavriću. To je taj evo ga ovamo, dobro, Pavkov, daj mi radar, evo ga ovdje neki naš, dobro. Jo, Pavkov, to ti nisam rekao, ja dao X i pustio sve sa joysticka, Pavkov daje for kuda nema niku 500 metara ispred njega. Sad ga tu lomi, bravo. Jo, ovaj sam na voleju, joj. Borjane, jo, ova stativa da se odbijala malo drugačije, ovaj bi imao prazan gol.
kuku majku, više sreće nego pameti. Evo ga dole ovaj, aj sada ih kaznimo. Ej, nećemo te fore, ali daj prednost. Ja, najjače bilo fora da je još malo otišla lopta i da je istekla prednost, tako je breš. Falcinelli, tu je Pavkov, dobro. Gore Kanga, evo ga Kataji, dobro. Ne, ovo nije Kataji, Gajić, nema veze, može isto mu doći. Ne dođu mu isto, ali aj sad, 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 koncentracija. Evo ga vam gore, to, evo ga Pavkov, Miki Milane! Miki Milane, baš mi ne daš mira, manije moje, srce od papira. Šta sam vam rekao bre, šta sam rekao kada uđe Pavkov, to je to, to je to bre, 2-1. Pavkov zonfaja, gle koji gol, gle koji gol, druže. Miki Milan, sad ću da ga izbacim, treba mi štoper neki, da ne igram s dva napadača, vodim to baš onako, 4 tačnije ako računamo i krila. Doktor. Evo, Delije iz dobijane, naravno. Kada smo prokrenuli, znači kako je krenulo, bože sačuvao je odlično. Izlazi Falcinelli, naravno on će još 15 minuta da dok se poljubi i sa ekonomom i sa svima živima pravo što izađe. Pozdrav da je Falcinelli Delije. Ulazi Degenek, znači ostavio sam Pavkova prosto ono, dao čovjek gola i sve žije od Falcinellija. Bro, Kanga, moje oko, lepo, ajmo Kataji, ajmo Kataji, ajmo Kataji, ide Kataji, ide Kataji, daj Kangu nagradi ovde. To Kanga može, dobar, dobar, ne zna ovaj slopom šta će. Ma pucaj sa nogo, brat, muži, pazi ovo, ja teo da ispucam, dođe do Gavrića lopta, Gavrić, Gavrić, 3-1, Željko Gavrić. Kakva tekma, brate mili. Pobjeda sad je već. Podsjeća me, jer bila ono Zvezda Roma, mislim da je ona bila 3-1 i isto je ovako neki redoslad golova. Ne, nisu isti golove, ali u istom vremenu i tako neka slična je situacija bila. Odlična utakmica. Na kraju, znači stvarno na ovom poluvremenu sam mislio, majko mila, šta će mene da zadesi, znači izgubit ću od Kijeva. Najlakšu utakmicu od svih 6 koje imamo ćemo da izgubimo, ali evo. I to još nisam igrao 2 mjeseca. Znači, odigrao sam se od ovog tima, kako se to kaže, ako sam se uigrao, onda sam se odigrao. Aj, sudija, brate, sviraj kraj, nije ni bitno, 2 gola razlike, to se ne stiže. Buljaši, brate, lik se preziva Buljaši, ladno, pucaj Rodiću tamo, to. Prebaci je što se mene tiče iz igrice. Izbaci tu ga, drži Pavkove, nemoj da ga foliraš, ko zna koliko žutih ima, treba ćeš mi za posle. Dobro, dobro. Ne, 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 vidi ga ovaj, vidi ga ovaj. Šta je istripovo, brate, Van Persija. E, sreća, sreća pa je 3-1, da je 2-1, pa ja mislim da bi kompjuter letao kroz prozor sa svime ovime, to je to, otišao bi u njivu, brate, ne biste više nikad vidjeli. Znači, šta se na ovoj utakmici, prvo onaj, ma vidi ovo, buraz, tako ga poletjeli su, znači kao da je atomska bomba parala pored njih, ja ne mogu da verujem, majke mi mile. Sad će ovdje da mi da gol, inače Borjan da se buni, ja još pročitam stranu, sad Borjan, ja to kad dođe Borjan pa kad ne da loptu kada tako bude. A dobro, svakako, pročitam stranu, ja rekao, ajko, nešto me vuče da je na desno, a više me vuku na levo, ali nema vesa. Svakako, aj samo da ne izgubim loptu sad do kraja, koliko ovdje ima još minut, to da izdržimo, puca je tamo Gajiću, to, dobro, nisam baš morao ovako, imat će još jedan napad, ali aj, vuci sve dole, povlači, ne zanima me svih 10 ukazani prostor da se kod Borjana nacrtate, dobro, već prošlo 24 minuta, nema 25 i već u toku, kraj, ajmo bre sudija, kraj bre, šta, stvarno pušta, gledi, gledi koji, gledi ovo, ovo, isteklo druže, pa isteklo vreme, ja ne verujem majke mi šta se deša, vidi ovo, molim te, Veljo, pucaj tamo, 3 lepe, hvala Bogu, prošli smo dalje, kakva utakmica. Za infakt, ali prošli smo na kraju, 3-2 konačan rezultat, ovi Supri Praha i Ciganov su dali za njih, za nas Dragović, Miki Milan i Gavrinjo. Prošli dalje. Evo na kraju statistike, znači 17 šuteva, 10 okvir gola, morali smo pobediti, nema šta, Borjan nije zaslužio 5-0 ocenu. Gavrić 7,5, Falcinelli 7,5, Falcinelli je asistirao, ali Falcinelli je asistirao kod 2 gola, zato ima veću ocenu. Sad za sve nevjerne tome idemo bez reza ovaj deo do kraja. City je dobio Svilječi, koljemo se sa City-em za prvo mesto. U principu, proti City-a možemo odigrati nerešeno, pobedimo Sevilju. Možda možemo i obe. Nemam pa, neću kalkulišem, prošli smo dalje, brate, ko da je bitno, s kog smo mesta prošli. Znači, ja mislim, ovo je jedan od retkih master liga gdje smo odmah u prvoj sezoni prošli grupu. Što je onako baš dobar rezultat. Evo ovdje još jedan put vidite svi da je težina i dužina top player i 15 minuta. Nemam više ništa da dodam. To je bilo to, braćurde. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, like, komentar, subscribe, follow na Instagramu.
Potrudit ću se da bude daily, ali s obzirom da kao što vidite video sam editovao, znači ubio sam se od edita, mislim, nisam sad da budem editovao. Verovatno, pošto bih želeo ovakve klipove da radim, ne znam da će baš biti daily, ali potrudio bih se, barem budu 3-4 videa nedeljno. Pokušat ćemo daily, vidjet ćemo kako šta bude. To je bilo to, do sljedećeg klipa, vidimo se, čao!